da sam kriv što sam rekao da znam koliko se oni koji upadaju na sever da ubijaju Srbe plaše Milana Radojičića, nisam slagao ništa. O tome imate desetine i desetine beležaka u svim našim službama, snimljenih razgovora i svega drugog o čemu koji to nedvosmisleno potvrđuju. Da li je on akademik ili ne znam šta, ne, nije. Ali da li je bio uvek spreman da se bori za svoj narod? Da, jeste. Za razliku od svih drugih koji su uvek pronalazili način da nekoga kriminalizuju. Ako znate nešto, molim vas prijavite nadležnim državnim organima. A nemojte da pričate po televizijama gluposti, nego tiđite pa kažete taj je uradio to, to, to i to i mi ćemo odmah da reagujemo i, i neće biti zaštićenih, niti će to biti gospodin Radojičić, niti bilo ko drugi. Ali nemojte da tražite razlog da vodite kampanju protiv Srba u bilo kome drugom, zato što znate od koga ste dobili nalog da tu kampanju vodite i znate od koga ste dobili nalog da oslabite srpske pozicije na Kosovu i Metohiji.